Jedna zaista sjajna radionica, to se mogu da čujem od učesnica, pre svega devojčica koje su ovde provele prijatno vreme, naučile o motivima pirotskih šara, ćilimu, tradiciji i tako dalje. Evo najprije da kažemo kako si osmislila ovu radionicu i kako je zapravo protekla. Naziv radionice je ove godine bio Pirot, grad šara, škola tradicije. Sam naziv govori o čemu se radi. Znači, želili smo da se sa decom malo igramo, da vidimo gde je, dokle seže njihova kreativnost, a seže veoma daleko. Nismo uopšte imali dilemu da se neće odazvati i da im neće biti zanimljivo. Uprkos tome što je veliki izazov raditi sa današnjom decom, deca žive i odrastaju u virtuelnom svetu, to svi znamo, svi su sa telefonima, kompjuterima, međutim, nijednog trenutka na ovim našim druženjima, neću reći časovima, nije bilo problema da im je nešto odvuklo pažnju, da su gledali u telefone, da su pitali kad idemo kući, ne. Bilo nam je malo vremena. To sam mogao da čujem malo čas od učesnica. Bilo nam je malo vremena tih nekih sat i 15 sat i po koliko god smo imali ovde vremena, jer je pre nas bilo grupa i iza nas nekih drugih, tako da je nama bilo divno. Nije bila velika grupa, ne zato što nije bilo interesovanja, već je prosto ove godine problem bio zbog gripa, malo dece je generalno moglo da se odazove svim programima, to će već znati bolje u sportskom centru kada radi neke analize, ali mi smo imali dovoljno za jedan divan, kreativan rad, da deca saznaju nešto novo, a Boga mi i da mi saznamo od njih. Toliko su kreativni, toliko smo mi dobili dobrih ideja i inovativnih, da je to neverovatno. Jako mi se dopalo malo pre kada jedna od devojčica rekla, kada se me pitao za ćilim, kojeg ima u svakoj kući u našem gradu, kaže, ali to je zastava našeg grada. Upravo tako. Iznenađena sam koliko deca u stvari zna o našoj tradiciji, posebno o ćilimu. Prvi čas je obično neko upoznavanje i razgovaramo o našem gradu i o našim brendovima. Tako malo se pitamo šta znamo o Pirotu. I znaju deca dosta o Pirotu, znaju o gradiću, o muzeju, znaju o krčkavalju, peglanoj kobasici, što ste mogli da vidite našto se na njihovim radovima, ali osnov svega je bila pirotska šara i ono što smo mi želeli konkretno ovoga puta da radimo, to su pirotski suveniri. Pirotski suveniri sa šarom pirotskog ćilima, ove godine je to bila samo kornjača, jednostavno deca su rekla, eto, to je nešto najprepoznatljivije.